Drugi album benda Charlie B izašao je pred kraj prošle godine, a ove godine, uz malu personalnu promenu, oni se pripremaju za snimanje trećeg albuma. Bili smo na njihovoj svirci u Route 66. Lazo, nije vas neko vreme bilo na sceni? Pa nije nas bilo, bilo je nekih personalnih promena, ono moram reći da je bend proživio jedan malo teži period i evo sad smo se ponovo okupili, našli smo novu klavijaturistu i krenuli smo ponovo napred i ono, neumorno radimo. Potpuno nova priča što se tiče samog Charlie B-a, znači stvaralačkog dela, bit će tu naravno i starih pesama, ali dolazi i taj treći album koji mi na kome sad trenutno radimo i pesme sa trećeg albuma ćemo večeras pokazati ovde po prvi put. Koliko je daleko otišlo u tom pravljenju trećeg albuma? Pa dosta daleko, zato što ja mislim da smo ovog momenta završili već sigurno polovinu i mislim da ćemo drugu polovinu završiti vrlo brzo, s obzirom da pesme postoje, tekstovi postoje. Jedno je stvar toga kako ćemo to izaranžirati, na koji način ćemo to upakovati i tog momenta će album biti gotov. Pitanje je da li ćemo više raditi klasično izdanje kao izdanje što smo radili za PGP i ranije izdanje ili ćemo ići na neku novu formu tipa internet izdanje i tako dalje, što je sad vrlo popularno i mislim, cenim da je to neka budućnost. Reci mi nešto malo o zvuku tog novog albuma, će biti nekih promjena stilske? Zvuk se značajno pomerio u neku čvršću varijantu i smatram da je to u stvari negde i u korenu bila ideja kako bi Charlie B trebao da zvuči.